Moda je nešto što je jako bitno u kraljevskoj porodici. Modna diplomatija je ideja da ono što nosi neko iz kraljevske porodice može poslati suptilne poruke, podrške i priznanja. Kraljica Elizabeta je bila kraljica i modne diplomatije. Njena haljina za krunisanje bila je izvezena simbolima iz zemalja Commonwealtha i Ujedinjenog kraljevstva. A kada je bila na turnejama po celom svetu, kao i po Commonwealthu, njena odeća i nakit bi često odavali počast zemlji i domaćinu. Kejtina odeća i nakit su uvek posebno odabrani za priliku koje prisustvuje i često imaju i duboko značenje. Međutim, i njoj se nekada desi neki peh. Njoj se desio jedan modni incident koji je doveo do toga da se cela nacija uznemiri, jer je haljina bila prosto neprikladna za situaciju. 2012. godine Kate i William su proveli 9 dana na turneji zbog dijamantskog jubileja. Posetili su Singapur, Maleziju, ali i Solomonska ostrva. Upravo tu desio je se takav peh da je za malo nisu isterali. Kate je tada nosila letnju haljinu jarkih boja, ali se ispostavilo da prelepa haljina nije predstavljala Solomonska ostrva. Umesto toga, haljina je bila od dizajnera sa Cookovih ostrva koja su udaljena skoro 3000 milja. Ljudi u vladi su brzo primetili šta je Kate obukla. A izjava vladinog zvaničnika Solomonskih ostrva izrazila je svoju frustraciju zbog te situacije. Oni su razumeli da će Kate nositi nešto što predstavlja Solomonska ostrva i onda je Kate nadrljala. Ona i njen tim su morali da odgovore na celu ovu zbrku. Objavili su obaveštenje i rekli vojvotkinja je nosila haljinu jer je verovala da je od vlade Solomonskih ostrva i mislila je da je to prikladan gest. Da je znala da je haljina sa Cookovih ostrva, ne bi je u životu obukla i jako se osjeća loše zbog cijele te konfuzije, navodi se u tom saopštenju. Ali šta se zapravo desilo tada? Članica odbora za dobrodošlicu na ostrvima dala je Kate i Williamu poklone na krevetu i oni su mislili da to treba da obuku. Princ William je trebalo da nosi zelenu košulju, a Kate potpuno drugu haljinu. Kasnije su sa ostrva rekli da je ta žena kriva za incident, govoreći bilo je jako neprikladno da ona uopšte ode u sobu Kate i Williama, koju je napunila raznim stvarima što je izazvalo zabunu. Rekli su oni u saopštenju i dodali da ne zameraju Kate i Williamu na kraju. Eto, kako je Kate mogla skoro da bude izbačena sa ostrva samo što je obukla greškom tu haljinu. Eto, vidite koliko je teško zapravo biti deo kraljevske porodice. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.